Ja tačno imam za svaki dan, za svaku lokaciju gde smo prikupili potpise. Vredan čovjek. Broj potpisa koji se prikuplja u toku jednog dana je oko 100, 120 otprilike. To je maksimalno koliko... Ja sam skupio 280 na zelenom vencu. A to možda vi, ali ja prebacujem normu. Ja sam skupio 280 sam na zelenom vencu. Srbijanka Turajlić i ja smo skupili 280 potpisa sami na zelenom vencu. To je kao u skupštini u kojoj vi želite da uđete svi zajedno. Kada Rističević upada u reč. Pa nisam ja Rističević, ja pokušam da kažem nešto. Malo imate tanju bradu od njega, inače ste Rističević apsolutno.